Jesi dobro? Pa mislim da postajem dobro sada, tek koliko je sad već prošlo, 8 dana, tek sam se iskreno juče naspavala, da kažem. Dobro. I dalje sam bila pod utiscima. Da, i bio je ozbiljan posao, je li tako? Ozbiljan. Da. Čini se ovako, znaš, i ono što je dobro, ta Eurovizija se nametnula kao tema, pored svih ovih ozbiljnih, kao da se priča o tome, da se analizira, da se govori šta je bilo dobro, šta je bilo, a nije bilo lošeg stvarno. I mislim da među tim stvarima koje su dobre, ste navedeni vi kao voditelji. Dva voditeljska para, meni se lično, ja sam oduševljen bio sa onom numerom kada vi pevate i igrate. Aha, joj, mi smo, moram da otkrijem sad da smo Dragana i ja, kada smo završili snimanje to, a to je bio 3. dan finala, ti znaš koliko je teško raditi u sve generalne probe i uveče live emisiju od 3,5 sata, to nam je bio poslednji dan i to smo snimali prvo taj dan, pred generalnu probu, stvarno smo svi bili već malo na izmaku. Drugo, nismo ni znali scenarij, jer nismo znali do sinoć, jel da, ko je prošao, pa nemamo scenarij ni kompletiran i sve, baš smo bili pod stresom, međutim, kad smo snimili tu numeru, nas dve smo sele, snimali su nam izlaz, sele u garderobu, zagrlile se i počeo plačemo od sreće. I rekli smo, je li moguće da nas je ovo toliko usrećilo, ova pesma koju smo snimali svi zajedno i ti ventilatori i mi u tim modelima, baš smo bili zadovoljni kad su ljudi odreagovali na to, ništa im nije, to je toliko grešaka bilo, koje ljudi nisu ni primetili od naše te energije koju smo zajedno poslali. Zato što ljudi u stvari prepoznaju energiju. I nismo mogli da verujemo što su uzeli taj take, imali su bolje, gde smo svi tačni. Ne, oni su uzeli baš taj gde smo... A si svesna toga da kad radiš neki posao i što... Kad god misliš da treba i bolje, i tačnije, i to da u stvari to na kraju nije bitno, niti ispadne tako. I što se pre pomirimo sa tim da treba da bude onako kako jeste, bit će nam lakše. Da, neverovatno kako su ljudi. Ljudi su mnogo dobro odreagovali ove godine na festival i neizmjerno mi je drago i zaista smo uložili mnogo, mnogo truda s obzirom na to da smo prošle godine bili sprečeni da ga održimo i pomerili smo sad tu lestvicu i tehnološki i produkcijski i baš sam ponosna što sam delala. Ajde pričaj mi sad ti o tom backstage, o tamo da ste bili, jer to da ti kažem, to je jedan drugi nivo voditeljskog posla. Neću da ti komplimentiram. Pa ti znaš. Ali kako da ti kažem, u tom sistemu treba da budeš i duhovit, da nagradiš rečenicu, da nađeš sad koji tokom treba da ide dalje razgovor, a vi ste sve vreme bili baš dobar šlagvor za sve ono što se dešava na sceni. Ja sam, moja karijera jeste počela u Green Roomu na Eurosongu 2008. godine. Prvi put... I ja sam zaista bila, konačno sam našla neki format i neki deo gde bi svoje nešto glumačko mogu da dodam. Vremenom sad posle ovih 14 godina na televiziji, naravno i novinarski. Ali moram da priznam i ja tebi sad malo da komplementiram, gledajući te na MAK ovom festivalu. I ja sam gledala ceo onaj ulaz, ti si razgovarao sa svima njima i isto sam razmišljala, Bože, odakle Bošku više ova pitanja. Vidim da ima papir, ali ovde papir ne može da pomogne. Tako da ti si fantastičan u tom poslu i ja sad ne znam da li bi svako mogao da se snađe i ne znam da li bi svako izabrao da ide u Green Room, ali ja nekako uvek tražim da idem u Green Room jer mi je bliže mom senzibilitetu nego taj oficijalni program koji Dragana i Jovan sjajno rade i dobila sam i partnera za tu da mi ispune želju. I da ti kažem, i fantastičan je, bio je kod nas ovde. I znaš što je dobro? Što liko god da si ti ovako jedna priroda nesvakidašnja u najboljem smislu te reči i van frejma, on te još nadigra gore. Da, on me nadigra totalno. Sa svojim detinjastim onim. I to u paketu deluje kao dobar proizvod. Mislim da smo odličan par. On tako detinjast, malo ja na ivici sarkazma, ali jako se lepo slažemo. Ti sebe doživljavaš strogo, moram da ti kažem. Strogo, ja. Da, stvarno. Zato što pričali smo nešto o tom, ja sam ti rekao i dolazi nam i dirigent. Čekaj, i dirigent je na kraju ispod Zvezda. Jo, jeste, on je sjajan. Koji je prosto samo skakao na sceni. Samo skakao. Ali kako da to bude simpatično gledocima i ti si mi rekla, a da sam ja skakala, šta bi bilo? Šta bi pričali, da. Pa mislim da ljudi dalje stavljaju kao žene u neki okvir kako bi one trebalo da se ponašaju. Ja znam šta je Green Room i šta se od mene očekuje i tamo se osjećam dobro.
Da li mi se u svakom momentu sluša muzika, da tokom ta tri sata, naravno da ne, umorni smo i moramo biti strašno koncentrisani i to nas iscrpljuje. Ali ja znam šta se od nas traži i da naša uloga je da dižemo atmosferu, a ne da radimo ove klasične intervjue mirno, sa nekim tonom, kondencionalnim. Koji bi u svakom slučaju u tom porodičnom trenutku kada svi gledamo Euroviziju, pa kod kući pijemo i sokove, možda bilo dosadno. Možda bi bilo dosadno, ali ja nekako znam da ljudi jedva čekaju da se uključi taj green room pa da mogu da komentariš. Da ti kažem, ali si svesna toga i mi svi koji radimo na televiziji smo svesni da dok nas ljudi ne gledaju, niko nas i ne komentariš. Nažalost, ili na sreću, kada nas svi gledaju i kada je to jako gledano, onda je to pozicija da svako bude iskomentarisan. To je usud ovog posla. Dobro, naravno, očekujem to, nego kažem da imam nekako utisak da su jedva čekali da se uključi taj green room pa da im damo mesa. Mi smo to radili naravno po evrovizijskom principu, to su uglavnom bile, 80% razgovora je bilo već dogovoreno, mi smo nešto čuvali za live, naravno u dogovoru sa našim... I moja sledeća gošća i ti onaj deo. Pa to je bilo, da, to malo dogovoreno. Malo dogovoreno. Tako, nema ni veze, pa čekaj, Australija. Pa mi smo već imali dogovor da Stefan dođe i da mi ispravi, jer smo to provlačili tokom dve večeri, ali prirodno se nadovezala na probi i Anđelina, tako da smo i sa Anđelinom reći samo to zakuca i tako ćemo. Tako da ima dogovoreni stvari. Mi tri puta prođemo ceo taj green room kako će biti u live-u, tako da smo sve te stvari već negde određene. Najbolji haos je organizovani haos. Organizovani, pa bukvalno tako. To je prava reč za green room. Ja moram da ti kažem da ja gledam kvizove, ne baš često, a tvoj baš volim da gledam. Slagalicu ili Stigni me ako znaš? Stigni me ako znaš. Taj baš volim da gledam i to mi nekako mi je duhovito, nekako je svakodnevno, nekako je na nivou tih nekih ljudi koji mogu da se uključe kao i ja. I moram da ti kažem da pretpostavljam da su ti ljudi rekli da je to dobro. Da, vidim i rejtinge i reakcije. Znam da je dobro. Imam pohvale za to. Naravno, imam i one ljude kojima se to ne dopada. Ali, opet ima i ti. Pa naravno, kako ti dođeš da, do tih ljudi? Pa ja sam osoba koju ili mnogo voliš, tj. Mnogo ti se dopada, ili te jako nervira. I prosto, ali znam da je najvažnije da izazoveš reakciju. Ja sam još i fina u tom kvizu, kako bi oni želeli da ja to vodim. To je bilo negde na ivici one najslabije karike. Pustite vi mene od mene. Ali mislim da sam ja našla konačno neki dobar ton, gde sam, ja se upoznam s takmičarima dva meseca pred snimanje, prođemo malo kviz kako će to izgledati i oni znaju da ću ja malo da bockam. Tako da i dođu takmičari koji su spremni možda malo nekad i da mi vrati. I meni je to simpatično. Meni je taj deo najbolji. Mislim, sviđa mi se. Prosto, kako da ti kažem, mi svi svakodnevni ljudi, ja kad pročitaš sva ona pitanja, ja sam u fazonu, izvini, ko bi se setio ovoga, ali sa druge strane, taj neki igrani deo koji tebi leži je to ono što zapakuje to i mene to veže za taj kviz. Hvala mnogo. Mislim, sam se ceo život spremala za taj deo između. Ja sam siguran. Ali da te pitam, od ovih sad, ova Beovizija je donela jednu stvar, znači bila je jako gledana. Kad je jako gledana, onda je jako komentarna. Pesma za Euroviziju. Moramo da vas naučimo. Aj sad, kad smo tu već. I kad smo već kod tog akcentovanja RTS-ovskog i našeg, moramo da se naučimo. Ja nikada se nisam ni spremao da budem voditelj, speaker i tako dalje, tako da sam nekako uzeo da pričam onako kako sam naučen kroz školu. Ja bih uvijek rekao Jugoslavija. Ja bih. Da, ali je li stvarno istaknuto kod je pravilno ili možemo da koristimo jedno i drugo? Pa ja mislim da se celom ovom situacijom, tom nezgodnom u kojoj sam ja pretrpela najviše, pokrenula odlična tema. Da. Zašto se konačno ne sedne i ne usaglasi ono što se dešava na terenu i ono što stoji u knjigama. Da. Dakle, mi svi govorimo neispravno. Da. Mi svi govorimo neispravno i mi imamo treninge za TV slagalicu sa lektorima, jer dužnost TV slagalice jeste da nametne pravopis, je li tako? Da. I ispravan govor. I to radimo u nekoliko emisija koje su nam udarne na televiziji. To jeste naš zadatak, da govorimo pravilno.
to što sad na terenu nije ista stvar, mislim da je to sad pitanje za neke stručne ljude, da bi to konačno moglo da se pokrenu ta tema i sad je sve na tim stručnim ljudima da vide šta ćemo. Ne kažem ni ja dirigent, ni radijator, ali to je sad ustanovljeno kao pravilo. To je pravilo, da. Ja sam siguran da će do kraja života dobijati negativnu ocenu iz tog pravila, zato što nekako... Sad je nama već, znaš kako, mi toliko vežbamo pred svako snimanje slagalice s lektorima, da mi je sad već ušlo, ali ja se osjećam neprijatno kad to izgovaram, jer i dalje oko mene ljudi me čudno gledaju. Ali evo, u tom, baš Stigni me ako znaš, smo se dogovorili da govorim kao svi, ali otme mi se. U jednom kažem kontinentu, drugo kažem kontinentu. Ali vuče me, jer vežbam na drugom projektu stalno da govorim pravilno. Ja bih volela da se to konačno usaglasi, pa ako je ovo stvarno pravilno, da krenemo to da usvajamo, pa onda i svoju decu da učim. A ako može i jedno i drugo, odlično. Da, i ta Australija. Australija, da, pa jeste, mislim, nije nam prirodno. Nije dobro. Ali tebi je li bilo prirodno to što je Konstrakta pobedila? Ne znam da li smijem sada da... Smiješ da kažeš sve što hoćeš. Jeste, ja mnogo volim Anu i poznajem Anu baš dugo. I nas dve smo sarađivale više puta tokom ovih mojih godina od kad sam u Beogradu. I ja kad sam čula njenu pesmu, ja sam, ali pošto ja nisam većina, nisam očekivala da će da pobedi. A da sam ja većina, to bi mi bilo potpuno normalno. Meni je to genijalno. Ta poruka, taj koncept. Ja kad sam imala još i taj nastup nje na polufinalu, Majo Zelac, Ana Rodić, to je sve u nekako u mom biću i nešto što sam istudirala i što sam izučavala i prosto sve to je za mene bilo fantastično. Imala sam naravno i drugo. Nama je jako teško, mi se upoznamo s ljudima, mi smo snimali razglednice s njima, ja znam svaku pesmu na pamet, kogoda je pobedio, s istim žarom bi se ja radovala, ali ovde je nekako pobedila mala Kristina koja je studirala glumu. I onda me i to posebno raduje. Dobro, moram ti kažem da eto tako, baš zbog toga što je bilo jako gledano, publika je dobila, podelila se, razvrstala se u više grupa, svako ima nekog svog favorita. Naravno, Konstrakta je konceptualno i genijalnošću te njene numere dobila najveću podršku, ali ono što evo mi u ovoj emisiji govorimo, da mi hoćemo da nekako apostrofiramo i mnoge druge pesme koje imaju svoju publiku i koje su nekako bile podržane od strane onih kojima se sviđa. Mnogi pesme su bile dobre. Ko se tebi... Ja imam nekoliko favorita, ako ne i 18. Meni su iz ovde neki žanrovski to, Konstrakta, Zoe Kida i tako da je to jedna grupa pesma. Da, i Zoe Kida. I Zorija, meni otkriće Zorija, na primjer. Druga. Sa druge strane, ta jedan mladalački, taj deo Sara Jo, perfektno u svom nastupu. Nemam reči, da. I drugarica Angelina, koja je kao origami bila. Odlično. A onda My Cup of Tea, ja volim i te uz more, na plažu, pa Po meni je Visli Munada bila preslatka. Oni su bili perfektni. Pa Igor Simić, žao mi što nije prošao u finale. Pa Boris, pa neki. Ali ja sam imao ovu moju Mariju Mikić. To mi je onako za terasu. I moja ova Frozen. Zejna.